ja ne umam ispričati Bosne i Hercegovine, ali smo mi u Zagrebu. Zašto onaj konj pije? I sad malo ne znam šta pričala, pa molim te snima nešto drugo. Hvala. One. Zadnji dan part one. Slikao sa Kinezom, došli smo i rekli, Sve sve je rekao, excuse me, can we take a selfie with me? On je rekao, oh, ok, i uskrat s njim. Nećemo još tako. Jel ti snimaš? Don't believe me, just watch. Come on.